Ja sam Ivan i evo nas u novoj igrici koja se zove YouTubers Life. Ovo je nova serijal na mom kanalu i danas ćemo pratiti svog lika i započeti te, kako kažem, prve videe. Vjerovatno ste ovo gledali kod stranih YouTubera, sad možete ovo vidjeti kod mene. To su sada uglavnom počeli svi da igraju, tako da bacimo se u kreaciju našeg lika. Da vidimo samo kako ćemo staviti, ja ćemo staviti ovako, naravno bit ću muškarac. Što se tiče kose, neka mu ovako, onda očiju, sasvim nebitno, stavit ćemo plave, ovako usta, da vidimo, ajde bude Bradonja naš lik, brate. Stavit ćemo našeg lika Bradonju, što se tiče kačketa možemo ove kačke, ovdje stavimo odeća, ajde stavit ćemo ove Los Angeles, u stvari neću to, stavit ćemo ovu crnu majicu i dole što se tiče ovih crne pantalone i što se tiče sneakers, stavit ćemo ove, brate. U stvari neću, brate, šabanski izgleda, jebate život. I naravno možemo neke naočare i to je to. Sada da vidimo, znači Superstar, ok. Ok, aj stavit ćemo ovo Superstar i Gaming i idemo, kako ćemo se zovemo, zvat ćemo se Circle, ne, ja se zovem Ivan, brate. Ivan, Circle TN, znači, ok. Idemo ljudi, napravili smo našeg lika. To je gotova ta kreacija koja je onako kratko trajala. Inače ovo snimamo u 720p60 fps-a, tako nadam se da će vam se svidi. Znači počeo sam da pravim moje prve video u ovoj sobi, imao sam, tačno sada sam se odselio kod moje mame i nemam puno prijatelja ovdje, tako da hajde da vidimo prve stvari koje moram naučiti da bi postao jedan YouTuber. Dobro, ovo sve znam, ovaj tutorial ću skipovati jer sam ja već nešto igrao. Tako da, ajde uzet ćemo ovako, znači da čuzujemo jednu igricu koja se ovo zove Empire Planet. Što se tiče videa možemo samo gameplayeve staviti, tako da idemo start video. Tu moramo, na početku ćemo imati sve ovako slabo, znači no filter, nemamo ništa modificational, znači to je sve slabo. I evo ga, snimat ćemo naš sada prvi video. Počet ćemo sada na početku, verovatno, možda me slabije budete čuli. Znači, you found a hidden item, znači tu ćemo staviti to, hajde. Opa, dobro je. Onda, time before starting game, nemam ništa, vrat. Tako da ja uzet ću ovo i to je to, vrat. Ajde, dodat ćemo title, to je to, process. To smo završili, taj video, tako da idemo publish video. Sada šta mi moramo da radimo, znači imamo test date, tako da mi moramo tu da učimo, kako bi mogli da, ne znam, ok, znači moramo da učimo, jer mi, znači kada u ovoj igrici, da bi mogli da snimate redovno klipove morate da učite, tako da to je jako bitno. Snimat ćemo 2 klipa, ćemo da izbacimo danas i malo učiti to, početi tu igricu. Pišite mi u komentare dole da li želite da nastavim sa snimanjem u komentare, vrati. Dobro, znači uvijek ćete imati neki negativan komentar, na to se morate navići, imamo watch me play, dobili smo to neki experience, sada šta imamo? Dobro, znači imamo neke taskove koje moramo da rešavamo, imamo most watched, znači moramo da imamo 1000 pregleda i 500 savova. Ajde idemo opet new gaming video, stavit ćemo s ovim Empire Planetom. Nastavit ćemo s ovim, znači da, to sam pokazio vam vratu. Nastavit ćemo s ovim Empire Planetom, gameplay broj 2, probat ćemo to da snimimo. Znači, sada će naša majka, znači, you found a happy expression, nije dobro. I to mislimo na unfunny comment, game intro screen. To mislim da nismo baš to dobro uradili. Tako da ovako ćemo ovo da stavimo i to je to, dodat ćemo red colors i ovaj title, tako da idemo proceed. Ok, malo smo poboljšali kvalitet. Sada šta možemo da radimo, idemo opet back to school, znači idemo study da bi rešili to. Ovo je tek početak igrice, ima još da se radi još dosta, znači imamo dosta taskova koje moramo da rešimo, tako da moramo se potruditi oko ove igrice. Pišite mi naravno opet, kao što kažem, u komentare da li želite da je nastavim sa igrom. Da, moram sada da kupim neku novu igricu. Da, moram neku novu igricu, brate. Aha, dobro. Dobro. Ajde, ovako ću slipovati.
pošto se spava našem karakteru. Evo ga izašao novi klip, dobro, opet imamo sad neke negativne komentare. Naravno, uvijek će biti, tako da idemo da kupimo novu igricu. Mislim da znam koju ću kupiti, mislim već sam igrao, ovo početak, u stvari ne, gledao sam se. Amazing On, da vidimo sada koliko, znači morate uvijek da gledate kada kupujete igrice da vam bude ovo zeleno, znači to mora da vam bude zeleno, ja ću uzeti ovaj League of Giants i kupit ću njega. Tako, znači League of Giants is coming soon, tako da kupili smo tu novu igricu i sad idemo opet na Study. Imamo 26 sabova, 100 pregleda, tako da odlično. Evo ga League of Giants, nova igrica koju smo kupili. Tu smo, znači, ovo smo imali 50 pregleda, to je jako slabo. To je to, watch me play, šta je ovo? Easy peasy. Dobro. Ajde idemo da pravimo novi gaming video, znači opet nećemo snimati više Empire Plan, stavit ćemo ovaj League of Giants, tu ćemo nam gameplay klip i kao što sve ovako stoji, idemo continue, make video, idemo posle ovoga da učimo, samo vidim za test nam je tu, ok, znači normal game, singing comment, pogodili smo, onda i nemamo više ništa, brate, javaš. Stavit ćemo great color i to je to. Pošto nemamo toliko mnogo, to je to, ništa nismo ni editovali jer, kako kaže, smo potrošili ono najviše. Sada možemo ići na Study i samo da vidim nešto, koliko smo se spremili, pa onako. Dobro je što nam se za sad majka ne ljuti. Ne znam koliko će biti ovaj video. Hajde ovako, učit ćemo sada. Show results, ok, to je ok klip. Dobro, HAL PC, znači trebamo to da nabavimo. Znači uzet ćemo sada, snimit ćemo još jedan video. Dobro, task complete. Znači uzet ćemo sada, snimit ćemo još jedan, odnosno go shopping. Da li da upgradeujemo nešto sad od naše opreme. Šta bi mogli da uradimo? Ovako ćemo, uzet ćemo ovo za bolji facecam, uzet ćemo ovaj bolji desktop mikrofon i to je to. Bye! To je to, da. Da, sada možemo da šipujemo to, idemo opet na Study, napravit ćemo još jedan video i tu ćemo završiti, kako kažemo, u prvoj epizodi YouTuber's Life, a evo, stiglo je ovo. Znači, moramo da učimo dosta za ovaj test, da mi se majka ne bi ljutila. Evo ga, stigla je nova facecam, kako da kažem, i stigo je novi mic, ja mislim. Da, sad će majka da dođe da nam se ljuti, gledajte. Pohvalila nas je, majka nas je pohvalila. Ok. Dobro. Ajde sada ćemo uzeti da napravimo novi gaming video i tu ćemo staviti opet ove League of Giants i uzet ćemo gameplay. To ćemo napraviti. Fuck, šta sam uzeo, jebote. Znači uzet ćemo ovaj League of Giants, uzet ćemo ovaj gameplay i napravit ćemo tu klip. Webcam, imamo tu low rezoluciju, nemamo filter, idemo Biro Conditional i Station 1, ali stavit ću ipak ovo. I to je to, idemo next, novi klip ćemo sad napraviti. Nadam se da vam se sviđa ovaj novi serijal, znači, first game learning how to play. What the fuck, nemam ni jedno od ovoga, jebate. Umoran je lik. Jebate život. What the fuck, brate. Mislim da je lagovalo, tako da moramo imamo prvo da spavamo, pa da jedemo, pa ćemo tek onda da napravimo video. Da, morali da nas spavaju, vidite, znači, to sam tek sad provalio, znači kada uvek moramo, kako se zove, nemamo dovoljno energije da bi pravili klip, što bi se reklo. Dobro, tu smo dobili experience, malo bolji. Dobro, tu moramo da jedemo nešto i to je to, jeli smo, dobili smo malo ove energije, sad smo na fullu i možemo da pravimo video konačno. Imamo trenutno 352 sabova i 977 pregleda, što je jako dobro.
Sad možemo da pravimo klip, konačno. Šta ne, ipak ne, brate, ne. Ovo smo se zeznuli jako, znači, bože. Choose game, uzet ćemo, znači, ovo League of Giants, gameplay start video i tu sve ovako kako je. No filter, modification, to je to. Ajde sad da pravimo taj klip. Jer nam se ono upoglo, your side headshot while jumping, ok, stavit ćemo ovo, onda game intro scene, funny comment, to dobili smo ovo, onda imamo epic game, celebrity screen, odlično smo ovo izeditovali, to je to, stavit ćemo ovako, odnosno da, i to je to. I grade color ću staviti kao to i stavit ćemo na koliko smo sad ovaj video dobro uradili, znači to ćemo publish video i sad ćemo morati na study i posle studija da završimo da ovo smo dobili cool greeting, tako da ono mislim da će ovo biti dobar serijal na ovom kanalu, imamo mi tu tih 350 sabova, učili smo da vidimo za koliko nam je test. Mi smo onako dobro spremni, znači evo sad ja mogu da workujem za novac, znači tu ćemo ovo da isporučujemo novine, kad se budemo vratili publishovat ćemo video i da završimo, kako kažem, ovaj moj video. Da tu moramo kupimo igricu, Russian Fun, dobro, to je ono sasvim nebitno. I da vidimo te komentare, komentari su ok, neću da promotujem klip. Šta još imam da uradim, ono ništa, tako da mislim da je to što se tiče ove prve epizode. Dobro, sad vidimo šta će nam reći ovi prijatelji. Dobro, znači ljudi, to je to što se tiče ove prve epizode YouTuber's Life-a, završavamo ovde, pišite mi, čekaj, what the fuck jebate? Dobro, halpisi, ok, znači ljudi, to je to što se tiče ovog prvog videa YouTuber's Life-a. U ovoj epizodi, kao što vidite, smo započeli, ali krećemo u sljedećoj epizodi. Jako pišite u komentare da li želite da nastavimo ovu igricu snimam. I to je to što se tiče ovog klipa. Like, share, comment i subscribe.